Dame i gospodo, dobrodošli u novo izdanje emisije Poslovni intermeco. I ovu, kao i sve prethodne, realizujemo u saradnji sa našim stalnim partnerom na ovom projektu Update Your Business, ili nekada VG Blue Company, ali i tada i sada, Jasminka Grunčić, poslovni trener, edukator, dobrodošla. Hvala, lijepo, bolje te našla. Vama, poštovani gledalci, hoću da preporučim da uz nas budete obavezno u naredne 4 emisije, ova i još 3 emisije. Kao što znate, mi već radimo u nekakvim ciklusima, otprilike 4 emisije. A zašto preporučujem obavezno da ovaj ciklus ispratite? Zato što će u njemu biti reči što bi stručnjaci, kao što je Jasminka, rekli o modeliranju. A ja ću to probati da vam objasnim u jednoj rečenici. Dakle, svako od nas mašta kao poslovni čovjek, jeli, da ovlada tehnikama kako može da bude spreman za neki razgovor, pregovor, kako može da pretpostavi šta to druga strana misli, šta želi, do kog nivoa može da, ajde kažem, pregovara, jeli, na spuštanju cene ili dobijanju boljih uslova od te druge strane. Dakle, kako vladati situacijom, ajde da to tako nazovemo, u pregovorima. Jesam uspio, Jasminka, nekako da dočaram? Jeste, tako je. Na običan jezik. Tako je. Modeliranje je jedno od stvari, mi modeliranje radimo od našeg rođenja, tako da to nije ništa novo. Samo vi to jako zovete stručnim izrazom. Tako je, da. Tako je. Znači, modeliranje samog sebe pre svega. I pre sam, a i dok smo mali, mi modeliramo naše okruženje, da. Praktično naše roditelje imitiramo. To počinjemo od kad ugledamo. Da. A u suštini modeliranje je jedno od najbržih puteva da učimo i da nešto usvojimo, a kad to uradimo svesno, onda znamo zašto to radimo. A nažalost, ako ne radimo svesno, radit ćemo nesvesno možda nešto što nam uopšte neće biti korisno. Tako da modeliranje je jedno od jako, jako važnih stvari, a sa tim se bavi i jedan komunikacioni i motivacioni model, čiji sam ja trener i zato sam i odabrala da vam predstavim u naredne 4 emisije 4 tehnike koje svako ko će biti korisno za svakog čoveka, pre svega za preduzetnike, kao što si uveo, kod pregovaranja, kod planiranja, uopšte upravljanje sa ljudima. I ono što moram da kažem, da ovo nekada ljudi nesvesno rade i možda će i prepoznati, pa ja ovo radim. I to je super, zato što to znači da imaš dobar osjećaj za to i da si ti to razvio. Ali kako bi bilo kad bi to radio svesno, da znaš zašto to radiš? Praktično i ova... I ne samo to, nego je kod... Ja znam kad sam ja se usavršavao stručno ili studirao, pa posle toga nastavljao usavršavanje, isto tako sam u mnogim predavanjima prepoznao situaciju da ja ovo radim. Ali nikada ne radite 100%, pošto to ima nekoliko koraka, više faza. Radimo 2, 3, ali nikad 100%. Dakle, i treba razumeti zašto radite to, šta donosi, koja priprema za to da bi to bilo mnogo efektnije. Tako da, taj stručni deo je mnogo bitan. Baš zato jedan matematičar lingvista početkom 70. godina su počeli da razvijaju jedan ovakav model gde su oni posmatrali uspešne ljude, terapeute, zašto uspevaju. I praktično oni su modelirali njihova ponašanja i oni to pretvorili. Znači, ova, da kažem, nije nauka jer još nije prihvaćena kao nauka, ali kao komunikacije, motivacije, moderne, neurolingvističko programiranje je praktično nastalo iz prakse. I dobro je da imamo nešto što mi možemo da koristimo pre svega u biznisu, ali i za unapređenje našeg samog života. A kada pričamo o modeliranju, pošto ceo ta NLP nauka, ili ja je zovem naukom, možda ću i tako ostati, da ona se potpuno bazira na modeliranju. Znači, onoga da ti usvojiš neke navike i dobit ćeš takav rezultat. Kao što, recimo, hoće neko da omršavi, ne može više iste navike da koristi kao što je ranije koristio. Dok je ako se druži sa društvom koje svi vole da jedu i da se pretrpavaju, što bi se reklo, i teraju ga, ajde, nemoj biti cicija, male su mu šanse da smrša. To hoćete da kažete. I upravo tako. I ovdje je sad reč, i baš se ovaj pogodio u centar, i ovdje je baš reč o okruženju. Znači, s kim smo,
takvi smo. Znači, kakav ti je prijatelj, takav ćeš ti biti. Ovo ne mora biti nužno ružno, znači u negativnom kontekstu, već mi nesvesno usvajamo navike petoro ljudi sa kojima smo najviše okruženi. Hoćemo, nećemo, oni će uticati nas. Tako da ako mi želimo neke promjene da uradimo, onda treba da se izmestimo i da promenimo to okruženje, odnosno najčešće sa kojim ljudima smo u kontaktu, jer mi od njih poprimamo određene navike, reči, uzrečice i sve ostalo. Drugim rečima, oni nas modeliraju. Tako je. Tako stručno je. Rečeno. I mi isto tako utičemo na drugog, da, znači apsolutno, ali tako se ljudi u stvari posle odeći kažu, posle 20-30 godina bračni partneri su slični, pa zato što oni jedno drugog modeliraju i praktično njihove navike postaju, nam kažem, iste, ali vrlo, vrlo, vrlo slične. Ako to prevedemo na poslovni teren, dakle, preduzetnik jedan, ako ima, dakle, neke prijatelje s kojima odlazi na kafu, na ručkove, ako ima u firmi neke saradnike koji su, ajde da kažem, recimo, dosadni, koji su preširoki, koji nemaju tu konciznost, oštrinu i tako dalje, velike su šanse da poprimi podosta od toga. Tako je, znači, preduzetnik ima još veću odgovornost, da kažem, kao individua, neko ko ima svoj biznis, jer on odgovara i za te ljude, odgovara i za svoje kupce koje opslužuje. Praktično on još više mora da vodi računa sa kim se druži. I ja sam sigurna da nekim preduzetnicima nije lako koji imaju takvo okruženje iz čega možda žele da izađu, da su imali čak i društvo koji će ga povući dole i da neće, ma daj, nemoj sad baš ti posao, moraš i nekad da se odmaraš i sve. Znači, ima tu dosta nekada. Svako to zna za sebe. Znači, to ne moramo karikirati i dodati. Nek sam izanalizira sebe. Ali čim vama ne odgovara ta pozicija kojom ste sad, prvo pogledate okruženje sa kim ste. I ako želite da napredujete, onda prvo je stvar koju treba promeniti, to je okruženje, odnosno da se izrotiraju ljudi. Tako se biraju klijenti, znači oni klijenti koji ne odgovaraju. Ako imate previše takvih klijenata koji samo prave problem, znači nešto nije u redu sa okruženjem, znači naša je odgovornost da to promenimo. Kakvi su nam zaposleni, da li oni doprinose cijeloj dobroj atmosferi biznisa da on napreduje. Tako da, jako je važno kako ćemo naše okruženje da biramo, jer mi od njih sve modeliramo. Možemo li da kažemo da, dakle, dobar model, dobra praksa, da je to nekako skraćeniji put ili skraćeni put do uspeha? To za mene znači jedna formula, praktično, da ako ja znam kako nešto funkcioniše, kao što kad imate matematičku formulu, možda ona strožija nego ova formula, ali principi su isti. Ako ja znam kako nešto funkcioniše i koji ću rezultat dobiti, onda što bi pravio neke iskorake da možda ću drugi rezultat dobiti. Znači, postoje modeli koji kažu ako ovako radiš, dobit ćeš takav rezultat. I to postoji i u biznisu. I to je po meni super stvar, zato što vi skraćujete sebi muke da možda i nešto gubite, da imate više neuspeha nego što bi trebalo da imate, bez obzira što kažemo da neuspeh nije neuspeh, nego samo rezultat. Ali nekada kad imate previše neuspeha, zaista vam je potrebna jaka vera i motivacija da nastavljate dalje. Pa što sebi pravite muku kad ne morate? Malo je ljudi koji nisu čuli za Walta Disneya. Da. Malo je nas koji... Nismo odrasli na njemu, da. Ali je on interesantan i po tome što je on, ajde kažemo, u ovom dobu bio jedan od prvih, bar o kojima se zna, možda je mnogo ljudi koristilo modeliranje kao takvo, da. Ali se o njima ne zna, ali za njega se zna da je koristio. Walt Disney imao izuzetan model koji je ova nauka u stvari usvojila i tako ga zove Disneyev model, strategija Disneya, koje ću par možda nekih koraka predstaviti, iako ona mnogo opširnija u praksi i to radim sa svojim klijentima, ali ajde da može neko da isproba i da dobije volju da na ovaj način planira. Walt Disney ima jednu tajnu svog razmišljanja, da on je znao da menja svoje uloge u firmi.
Znači, kad kaže menja svoje uloge, znači nije mešao. Imao je tri uloge, bio je sanjar, znači znao je da vidi budućnost unapred za 20-30 godina i onda je zaista bio samo sanjar. Znači, dozvoljavao je sebi da najlepši, najbolji rezultat sebi zamisli kako želi da bude jednog dana. Znači, njegova imperija, tako bi rekla. I znao je da bude, ako je izašao iz te uloge, onda je bio analitičar, a kad je izašao iz te uloge, bio je realizator. Znači, to su te njegove tri uloge, samo ćemo sad ukratko proći, koje su te njegove uloge bile. I tajna je bila baš u tome da nikada nije mešao te uloge. Danas bi to stručno zvali brainstorming, to nije ništa drugo nego brainstorming. Može, prevod na srpski. Oluja mozgova, mislim da je tako, tako prevod. I to je nekad kad vi dozvoljavate da svakaka ideja može da dođe u obzir, ali kasnije to grupišete, pravite kriterijume, izaberete jednu koju ćete sprovesti. Znači, ovo je današnji, da kažem, brainstorming, ali to je radio u jednom licu Disney. Znači, to znači da ne morate da imate jedan čitav tim da bi to izveli, već možete po modelu Walt Disneya kako on to radio. Interesantan je model da važno je da kada vi menjate uloge, da praktično vi to radite u prostoru. I to je radio i Disney. Znači, stao je u svom prostoru, tamo gde je radio, i tada je u tom delu s prostora samo sanjao. Samo je tad je smišljao ideje. I onda pustio je sebi, dozvolio je sebi da razmišlja do takvih granica koje trenutno nisu moguće. A da je to uspevao, to nije ništa drugo dokaz nego sam Mickey Mouse, za koga su mu rekli da je propali projekat unapred, da to niko neće da gleda, kome treba još animirani crtani film. A danas ja mislim da Mickey Mouse je zaštitno lice praktično tadašnjih i današnjih crtanih filmova, znači sama ikona. A onda kad hoće da vidi da li dobro mašta, da li je to možda moguće realizovati, onda promeni možda i prostoriju. Tako je. Znači promeni sam ugao gledanja i tada je ostavio, znači kada je sanjao i umeo je u tom delu sanjara da prenese emocije na svoje zaposlene. Znači, bio je izrazito veliki motivator. Ali to je bio mogao samo zato što nije mešao uloge kritičara, analitičara i realizatora kako ćemo to da uradimo. I to mislim da je ovdje jedna od najvažnijih njegovih lekcija. Zatim promenio je ili prostor ili samu poziciju i otišao u realizaciju. A u realizaciji više nije dozvolio sebi da sanja, a mi to imamo u našem poslu, da kažem, jao, još jedna ideja, super, i to bi mogli da uradimo. Znači, kod njega je to tad bilo izolovano. Znači, fokusiram se samo na tu glavnu ideju koju sam izabrao, idem da realizujem. I stalno se preispitivao kako ja to mogu da uradim. Znači, bio je praktičan čovjek od akcije koji je... Praktičar, kao realizator. I onda je bio posvećen baš samoj toj organizaciji ideja. Znači, ništa ga drugo nije interesovao, samo organizaciji ideja. Kad je to pokrenuto, promenio je ponovo ulogu, ponovo prostoriju, odnosno prostoru, i postao je sam sebi kritičar. I tražio je najslabiju kariku. Šta je to što bi mogao njegovu strategiju da uruši, odnosno da njegov plan, cilj ne uspe. Tako da, tako je menjao i kada je osjetio da, aha, ok, ovo sam iscrpeo, ponovo se pokrenuo iz uloge sanjara i ponovo krenuo isti krug. Mislim da ovo je jedno od važnih lekcija koje možemo da uzmemo od njega, da i sam čovjek može to da uradi, da nije mu neophodan tim, ali je ogromna samodisciplina potrebna u ovome. Znači, posvećenost i samodisciplina. A nama je potrebno više vremena za ovu emisiju koju nemamo, pa te molim da probaš da sažmeš u čemu je tajna ovog modela za kraj. Samo tri tačke. Prvo, da nije mešao uloge. Znači, kad je planirao, sanjao, bio je sanjar, kad je radio, realizovao, bio je realizator, kad je bio kritičar, bio je kritičar. Znači, da nije mešao uloge. Zatim, uloge je menjao pomeranjem u fizičkoj prostoriji zato što tako se mogao izmestiti, a ono što bi treće bilo jeste da je snažno verovao to što radi.
Znači, mnogima od nas možda nedostaje ta snažnja vera kroz koje bi mogli da ostvarimo mnogo veće ciljeve nego što možda sad verujemo da možemo. I neka isprobaju gledaoci na prošlu emisiju koji su postavili cilj, tako da ih sad tamo pozivam da poslednju emisiju pre ove pogledaju i da isprobaju jednu ovakvu strategiju kroz Disneya. Eto, dame i gospodo, bilo je ovo još jedno izdanje emisije Poslovni intermeco. Imali ste i ovaj put priliku da se uverite zašto mi ne menjamo Jasminku Grunčić na ovoj poziciji na ovom projektu. Jasmika, hvala. Hvala vama. Jasmika Grunčić, poslovni trener, edukator, vlasnica Update Your Business kompanije VG Blue ranije, koja se bavi poslovnim treninzima i edukacijama. Mi toplo preporučujemo, a vama mislim da je ovo pomoglo, a budete uz nas i naredne bar 3 nedelje kada ćete čuti još neke tehnike kako možete da unapredite sebe u ovim bitnim aspektima poslovanja. Hvala na vremenu izdvojenom za nas. Zakazujem novi susret za 7 dana u isto vreme na isto mesto. Do gledanja.